Iako je problem pasa lutalica u Srbiji decenijski, i dalje nije u potpunosti rešen. U odnosu na druge gradove, grad Pirot je dosta uspešniji, što se vidi i kroz broj podnetih tužbi građana koje se odnose na ujede pasa lutalica. Na godišnjem nivou za ovaj vid nadoknade grad izdvoji više od 2,5 miliona dinara. U nekim gradovima ta cifra iznosi i do 15 miliona, ističe Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Mi radimo na azilu, imamo našu šintarsku službu, trudimo se da to bude što bolje i kvalitetnije, ali svakako da gore imamo ograničene kapacitete, te pse koji su gore moramo hraniti, imaju lekarsku negu, ide lečenje, dakle potpuni onaj humani tretman, ali mi se čini da efekti nisu baš veliki, možda je stanje nešto se popravilo i ja stalno kada o tome pričamo pozivam sve da se u tu neku akciju zbrinjavanja pasa sa ulica uključe. Za sad smo usamljeni, usvojena je ona strategija prošle ili preprošle godine na lokalnoj skupštini, još nekako u praksi nije zaživela, ona upravo traži da se uključe još mnoge neke službe i inspekcijske službe i da se svi kućni psi čipuju i da imamo potpuni uvid u broj pasa, ali čini mi se da za sad nije zaživela. Prema rečima Bobana Tolića, direktora javnog preduzeća Komunalac, na godišnjem nivou ovo preduzeće kupi nešto više od 6 tona granulirane hrane za pse. Pored toga, za ishranu pasa koristi se i hrana iz menzi ovdašnjih vrtića, preduzeća i bolnice. Kapacitet azila je 250 pasa, a trenutno je smešteno nešto više od 200 pasa. Šta o ovom problemu misle građani? Šta vi mislite, kako je najbolje rešiti problem pasa lutalica u gradu? Pa šta da vam kažem, najbolje da to komunalno uradi kako treba, kako dolikuje. Ja sam bio jednom kod Sretena tamo mehaničara i za malo je došlo da me grizne i da me osakati, razumeš. Ali to je njihova dužnost, bar ja mislim, ne znam. Pa smatram da prosto mora da postoji neka institucija na koja će se brinuti ne samo o napuštenim psima, nego i o nekim drugim životinjama. Mi imamo prilike da vidimo čopore pasa, pogotovo oko područja Keja, kod tvrđave. Ja imam velikog psa i ja ne smem tamo da ga šetam. Sterilizacijom ili drugi način bi ti kerovi imao pravo na život, na egzistenciju, prema tome treba uraditi tako nešto da i oni žive među nama, a da ne ugrožavaju život nikoga. Nadležni u Komunalcu kažu da su prilično usamljeni što se tiče rešavanja ovog problema. Građani strahuju za svoju sigurnost. Konačno rešenje možda bi moglo da bude zajednička akcija, jer dobro zbrinut pas je dobar pas.